Danas se izgledaju kako da otiš. Po noci toto. Vače, vonka dajte. A nje, bo mi mam tak meko. Pa da, pa ti dam da je čiko sa otoj buka. Ali kuka je najveća od šerov. I bo, a sudi, kuka. Arnold Schwarzenegger piše. Ciskaj! Wow, da će nam se kjeri kuhaj tam. Kome ste krasni štip, dok ste pođu štip. Valentino vodje govor, ostatno ovo. Čekaj, što puka? Što puka? Što puka? Ešte, no. Vidiš, perfektni slučaj. A už len 20 minut vidiš, ne? To je novi kvot ide. Dobre, zatreskáme. 25 dní. 25 dní. Mama tam mrzne. Poď. Ozýva sa zvonenie, zima je tu zas.